Kamenčinom pa trasu u glavu. A gdje ti je kamen? Ako nemam kamena, imam torbu. Evo, pogledaj. Evo, ovako ću ja njega. Jedan, dva, tri. A šta me ne zubiš? Nisam ja Međed. Čekajte me, čekajte. Idem i ja. Evo tragova. Su ovo tragovi, ovo bome nisu od Međeda. Dvojica su, pogledaj. Ej, ajmo mi za njima. Ajmo, ajmo. Rajski svijet, tebe voliš je, tebe ljubim ja, o milice moja. O milice. Marša, daj! Ne dam! Daj još malo! Ne dam, gospe mi mnogo spopio! Ne dam, kad kaži, ne dam! Vi nema ništa! E, tukaco tukca, ko me s tobom spoji, a što se nisi sakrija kao ja? A lako je tebi, ti vidiš, a ja pod ovom gubicom ne vidi ništa. E, žena je umrla od straha, sad će zblank ljude pa će lipo Boga mi hajka na tebe. A ne, neće Boga mi mene, ne, ja sam pod zaštitom. E, zabranjeno je pucati na Međeda. Na Međeda? Danas ti je bolje biti Međed nego će uhjatkar. Ne da. Muči, hajka će. Hajde sam mu. Mate, muči, koja ti imamo, muči. Nisi rajski svijet. Mate, ostavi svijet, sad mu muči. Češ ti sad u prvo te stvari? Sigurno. Ajde, zdravo, drugovi.
Dobar dan, druže. Dan, druže. Šta je, hoćemo li se micati odavde? E, boga mi, ako budeš pio ovu ljutu, sumljam. Nisam ja u službi. Pa eto, rade dan i noć i sad mi javljaju da će biti skoro gotovi. Pa. Nego, česti putnici. Ko? Ona dva kokošara. Nisam ih vidio od prvog dana. Ne znam gdje su. A možda su otišli pješci? Kad? Jutros? Ne znam, ja ih nisam vidio. Šta će vam? Da nisu nešto zdipili? Ma ne, nisu zdipili, nego tako. Slušaj, Dane. Ja? Mi ćemo morat napraviti ovaj zapisnik u vezi one puške. Ja sam tu. Moramo kad hoćeš. Ma znam, samo nema njih, znaš, a oni su našli pušku, pa... A nije moj da i ja tražim. Dane moj, Dane moj, spašavaj. Daj mi jednu ljutu. Evo, evo, ide, daj, ide. Duplu, duplu. Ide. Da prije dođem k sebi. Ajoj. Šta je, donijela jaja? Ma vrag odnio i tavu jaja. Šta je bilo? Evo, evo, na. Ima ovdje, ako hoćeš jedno, 4-5 što još ostalo. Vidi Boga. Evo. Pa što si to porazbijala se? Evo, sve se razbijala. Ajde, vidi, vrag, evo ti na. Se. E, daj, moj. Drž ovo, mučajem moj, se. Moj, Dane. Živa sam premrla. Ovaj, razbila ajde, mi ovo, paz, razbila. Rolila mi se i košara, razbila mi se i košara, ostraja. Ma kakvog straja? Ma ostraja, eto. Međad je u šumi. Šta ste rekao? Ma međad je u šumi, kad ti kažem. Ma kakav međad, ajde, bit će ti se pričinilo. Ma nije mi se pričinilo, međad je u šumi. Išla ja, evo, iz Gorčana. Pa rekao ovaj, pošto mi je bila žurba, ja ću udarit pričacem. Prije ću doći, siđem ja s puta. Udarim krošumu, kad nisam prošla ni stotinjak metara. Kad ja gledam, a ono, nešto u šumi čujem. Ma bit će krava bila neka. Ma kakva krava, kakva krava. Stanem ja, pogledam iza džbuna. Kad ono međadina, dam se ja u bježanje. Pa trč, nisam stala dok nisam na put izašla gore. A možda je to kakva mačkara, bako? Ma kakva mačkara, sinko moj? Pa znam ja, valja, što je međed? Ajde, sjedi, kumo, bit će mačkara bila. Nego ti usput popila još koju ovako, pa se tebi međedi pričinjaju. Ma nisam popila, daj ti meni još jednu. Evo sad ću ja tebi. A znaš, more i bi, dogodi se to, dogodi. Ovako, da oni osjete proljeće prije nas, pa onda izađu. A ono ti predlani negdje bilo baš. Mi gledamo šta je međedi, otkud ovo doba, kad šta? Lavina, brate. Lavina pala i iščeralo ih sve iz rupa njihovih. Ako je tako, onda treba obavijestiti lovce. Lavina. Ravno kolibu. Pa to je moj sokol. Živ je. Upalit ću ja tebe u glavu. Gdje su rožine? Ma kakve rožine, kumite Boga? Pa nemamo mi nikakve rožine. Osim ako ne misliš na ove naše iz pokape. Pokažu, kumašine. Ne pravi se veća budala nego što jesi. Ne prolazi to kod mene. Pare si primio, Talijana. Je li tako? Jesam. A jesi li mu dao rogove? Nisi. Znači, još su kod vas. Pa nije to bilo za rogove, nego za obraz, za čast. Opalija me šamarđinu i onda mi se da za napit, onako kao ošteta. Je li tako bilo, kumašne, reci ti? E, tako je, a
Po rogove treba istom otići. Ja i mate se baš spremili da ćemo... Pazi pamet, a kamo to otići? Ha? Kamo? Pa, javi se on svaku večer praporcima. Lipo zazvoni, ko da se prosiplju žuti dukati. Ovako zvoni... Čin, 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 čin. Misliš ti samo sprdačinu praviti, a? Ne mislim. Zazvoni se tebi olovo u glavi. Jesam vidio pušku? Jesam. To je ono što je ubio lovčuvara. Ono što je ubio sina starog Vitoja. Govori. Gdje ste sakrili Rožine? Evo ga na... Jesam ja rekao, čuješ li ga zvoni? Ajmo za njim, daj mati pušku. Stoj! Nećete vi nikamo. Jeste li čuli, Jelenka? Pusti sad, Jelenka. Moramo spasiti Sokola. Mi, hajde, njima, pravajte u ravnici. Hajde, učite se. Hajde, hajde. Jedan, dva... Stoj! Njurkac! Tako da. Svi do jedan. Polako, predavnom, u kolibu. Hajde! Šta se smereš? Ulazi, brze! Što se ti mučeš? Sokole! Sokole, zašto? Sokole, po čemu kod ti daš? Ulazi! Čašak! Brzo! Brže! Ti ćeš ga smiriti, da te pustim van, a? Ti bi mene žedno preko vode, jeli? Smirit ću ja njega i bez tebe. Ne boj se. Mali, dođe vam. Ostali ni makac. Zove ga. Zove ga kad ti kažem. Zovi ga ko ti je život mio. Pa dite, ne luduj. Pa jel te draži čuko ili glava? Zovi ga. Neću. Nemoj, gospodine. Ostavi dite, kumim te Bogom. Evo, ja ću njega zomiti. Slušat ćemo mene kaj njega. Evo slina. Evo moj slinu. Na, čuko. Aj dođi, vamo dođi, prijatelju. Evo, sad se slušate on mene. Ne boj se, vamo dođi. Tako. Ne boj se. Hajde, evo, slanina, prijatelju, kad uša. Na. Čuko. Na, vamo dođi. Čekaj. Eno, pobigaj. Čekaj, bit će bolje. Stan ti tu ispri mene, a ja ću ovako iza tebe. Tako da imaš bolje na nišanu. Čekaj, da. Hajde, vamo, Čuko. Evo, sad. Umjesto psa platit ćeš ti, ubit ću te. Bacaj oružje ili pucam. Pucaj ti, ali ću pucati ja.
Nemoj čovječe, pa djeca su. Bacaj oružje. Bacaj ili pucam. Sad drži to pašće i ulazi unutra. Hajde. Šta čekas? Ulazi. Drži ga dobro. Čvrsto ga drži. Drži ga. Jeste svi živi? Jesmo. Sve, jer fali Liko? Fali Kiko. Kiko? A gdje je on? Eno, tamo u rupi. Evo mi. Druže Mila, ja ću sa njim kroz prozor. E, nećeš, ni makac. To je moja stvar. Ne znaš gdje je. Svi ćete ostati ovdje gdje jeste. Ali ja sam vidio pušku. To ona sa jelona. A, pa vidio sam je i ja, zato sam ja njega i poslušao. Pucao bi on opet, to je razbojnik. Ko ubije jednom, ubit će i drugi put. A, vas dvojica. To je vaš pajdaš, a? Hajde govorite, ko je? Pa šta ja znam, rekao je da je prijatelj. Prijatelj? E, tako je rekao, tako. I to je sve što vi znate? Sve. Dobro, doznaćemo mi i to. Šta je, djeco? Kud idete?
Ajde, vratite se kući, opasno je, može lavina. Roščići na glavi. Neka, meni je ipak najdraži. Tako je. Kakav je taj naše. A šta čekamo? Idemo u praporce. Sad si slobodan. Ajde, šta čekaš? Trči, trči u slobodu. Zlatokosa, zaboravio je tvoj jezik. Rugaj se ti, rugaj! Neka se Zlatokosa vrati ljudima, a Jelenče jelenima. Šta ljudima? Ivi, Ivi mu je skinuo praporce. Je li tako, Kiko?
Je, tako piše na Ivi. Tako je, Jelenko Jelenima, a Marica i Ivi. A Marica i Ivi. Zlato se i vidio ti, kume moj, našto se ovo izokrenu. Boga vam ne bi virova. Baš se i ja mislim. Evo da mi nije ovoga pod prstom, ja ne bi virova. Čekaj, moj mate, ako laže koza, ne laže rog, no da vidim to. Boga mi su tebi dobro izrasle te rožne. Če smijem pipnuti? A čekaj, ne vidim ja. A nije ni tvoj manji. Raste, raste. Ako ovako nastavi, bit će u njemu 25 parošaka. Koliko si reka? Mogli bi ga prodati za devize. Da ću ja tebi devize. Za devize. Ovo je tvoja rabota, budalino. Čuj, svakome pojeda. Bratski, kako smo se dogovorili. Što, milijun? Vas dvojica, kupite se i da vas moje oči više ne vide. Kući. E pa sad ako imaš kuću, onda kući. A imam. A ima, e. Ima mate jednu barice po tleušicu. Druže Mile, a kad ću ja? E, boga mi, neš skoro. Raspetljo ja ono s puškom. Ali znaš moje dane, nema kod mene srnetine, morat ćeš se priviknut na kupus. A vidi ga jednoga kako gleda, a? Ki naš čuvuko. Da mi njega povedemo na teren. Neka njega tu još koji dan, ne vjerujem ja njemu. Evo, mate, ovo ka na zahodu, kad završiš, onda zatvoriš. Marš, Bagro! Ajde, izađite, vas, Bagro! Izađite! Evo, idemo. Adio. Mate, evo ga opet na nas. Gdješ ljudi, ja pošljura, opina ne dam ili. Kume, kume, otvori, iši će. Slišaš? Gdješ ljudi, ja pas, ja vira. Hajde, kume, živ, bija donesi mi šešir, hajde. A tvoj, neću ja, što ću ja? A znam da je moj, ali ti si mate s njim u lip, ajde uzmi. Aj sam mate u lip, sakaj ga usto, a ti spije bija. Hajde, lipi moj, hajde. Hajde, požori mate, iziće mi šešir. E, prijatelju, ajde da se pozdravimo. Evo ruke. Hvala, ja sam mate, a ti? A? Evo, živ bija. Vidi ga, poljubija me. Čuj, ako nešto nije valjalo, to lipo zaboravi. A ono što je valjalo, to si lipo pojeo. Na priliku, ono malo sladine. Ajde, staje, jer dosta te govorancije, ulazi. Ajde, ja odo. Nek se pozdravimo samo. Ajde, eto, tako, eto ti ga tute. Ajde, živ bija. I čuj, nema ništa zamiriti, znaš. Pametan si. Kad će ljade si pametan? Ha, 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 ha.